Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu trenutno se ocenjuje kao povoljna. Procene su da može da pređe lako u nesigurnu situaciju ukoliko naiđe na osetljivu populaciju, na osetljive grupe u nekim tim okupljanjima, druženjima ili u zatvorenom prostoru ili na otvorenom usled nepridržavanja protivepidemijskih mera. U opštoj bolnici Pirot desetak dana nema hospitalizovanih obolelih od COVID-a. Bilo je sporadičnih sumnjivih slučajeva, ali ukoliko se dokaže da je neko pozitivan, a primljen je u opštu bolnicu Pirot, instrukcije vlade Republike Srbije nalažu da se transportuje svi teški slučajevi u COVID bolnicu u Kruševac. Na značaj vakcinacije ukazuju iz Republičkog kriznog štaba. Navode podatak da je poslednjih nedelja 99% hospitalizovanih obolelih od COVID-a u Srbiji bilo nevakcinisano. Najmanje je imunizovanih među mladima. Lekari apeluju na vakcinaciju. Vakcina zaista štiti od širenja ove bolesti i ono što je najbitnije štiti od smrtnih ishoda. To nije samo individualna odgovornost, to je kolektivna odgovornost, na taj način ne štitimo samo sebe, nego štitimo one koje najviše volimo. Naredni talas korone je izvestan, sve više se čuje i pitanje hoćemo li po treći put na vakcinalne punktove. Premijerka o davanju treće doze u Srbiji očekuje mišljenje Nacionalne komisije. Naše nacionalno telo za imunizaciju se bavi analizama, bavi se studijama. Kao što sam rekla, do 23. jula oni će dati svoje mišljenje kriznom štabu i krizni štab će nakon toga doneti odluku. To može da bude i koji dan pre 1. avgusta. Dodaje da još ni jedan proizvođač nije registrovao vakcinu za davanje treće doze. Blagi porast broja obolelih minulih dana obeleži se u Srbiji. Najavljuje se pojačano kontrolisanje preventivnih mera.